Njega to prevari. I on sve sazna. Sazna zato što moj kum valjda to video da sam ja otišla. Znači sve. Znači zna sve u kom detalju. I mi mu kažemo ubednika. I kažemo mu nije tako, ja sam otišla sama. Nije tako. Sve. I on po, na kraju povede. Pametno nećemo ovo. Nisi imala pametne momke koji se da. Nisi pametni momke. Nisi glupi, nego... Jednostavno... To se desilo jedan. Ne, pametni su. Prepametni. Evo ti kad si zaljubljen, ti si glup. Taj je onda debil. Taj nije glup, taj je budala. E? Šta imam? Tanko za konture, za nos. Tanko? Pa nemam, imam ono oko, onu normalnu. Nema odnela, poslali smo to. Poslali smo Jeleni one baš tanke. Ali imam normalnu. I ja, kad izađemo, a? I ja, jel možda ima ko tetovira u Beogradu kojeg znaš? Kako nemam čovjek? E, onda pošalj me kod njega. Evo da bacim. Kako nemam.